A pitanje koje se nameće od sezone do sezone jeste koji su modni trendovi ovog leta. Na ovu temu razgovaramo sa našom gošćom, a putem Vibera javlja nam se Marija Orović, modna blogerka. Marija, dobar dan, da li se čujemo? Dobar dan, čujemo se, hvala na pozivu. Verujem da ovo pitanje muči kako žensku, tako i mušku populaciju, pa evo da im otkrijemo šta je to popularno ovog leta i svakako šta ćemo... Recimo da u odnosu na neki prolećni trend koji smo već imali i koji se oslanjao na denim i na neki monohromni izgled, ovoga puta će te neke kombinacije biti malo razigranije, veselije, smelije i naravno čim dođe lepše vreme i leto bude i nekih lepših boja. Ona boja koja definitivno dominira barem kod ženske populacije jeste neka boja lavande koja onako deluje umirujuće, lepo i može se kombinovati uz razne stvari i razne kombinacije i detalje. Ono što još mnogi nose ovog leta jesu neki cvetni komadi razigranih boja gde će zelena recimo dominirati. A obzirom da imamo taj neki Barbie trend, naravno pink boja će biti neizbežna, ja mislim, i ove sezone, mada je to nekako onako vesela boja i dobra boja koju svi volimo da koristimo leti, pa čak mislim i muški deo populacije. Dakle, u svakom slučaju sa dolaskom najtoplijeg godišnjeg doba imamo i više sunca, svakako verujem i više pozitivne energije, pa nam samim tim i svetlije, veselije boje će više odgovarati. Da li ovo važi i za, da kažem, sve generacije ili imamo ono što više voli omladina, što vole tinejdžeri, tinejdžerke, a svakako i ono što vole možda malo osobe u nekim srednjim godinama. Pa tu je jedan trend koji se vratio, a to je trend providnih haljina ili providnih tunika, bluzica i slično. Mislim da je on malo više namenjen nekoj mlađoj populaciji, ali ukoliko to lepo iskombinujete sa nekom bluzicom koja nije providna ispod, mislim da to može svako nositi. Sa druge strane, trend providnih haljina je odličan za odlazak na more, za na plažu, tako da to, mislim, opet može odgovarati svim starosnim dobima. Onaj trend koji opet, ja mislim, da malo naginje ka toj mlađoj populaciji i jesu kargo pantalone, one pantalone sa velikim džepovima i one su tu da ostanu i ove sezone i definitivno će ih biti i u hladnijim danima. To su u različitim oblicima, da li uske, potpuno široke, čak i na suknjicama se mogu vidjeti oni veliki detalji tih kargo džepova, tako da to opet mislim da možda malo mlađa populacija, ali kako se ko osjeća i kako šta ko voli da nosi. A što se tiče onih nekih bezvremenih detalja, ja bih tu izdvojila recimo mašnice i baletanke. Baletanke se vraćaju ove sezone definitivno i tu su mašnice koje što na nekim detaljima u okviru dezena, a što i kao poseban onako dizajn ili komad, odevni komad. Najčešće ih možemo vidjeti kao u obliku kupaćih kostima. Eto, mislim da je to jedan trend i detalj ukoliko želite i na plaži da budete u trendu. A naravno, mašnice možemo nositi na milion načina, pa makar uzeli samo neku e-šarpicu onako letnju i zavezali je u mašnicu. Tako je, Marija, spomenuli ste leto, spomenuli ste more, odmor, svakako šta je ono što se mora naći u našem koferu ovog leta? Pa u suštini leto je i obzirom na toplotu mislim da svako mora imati nešto od prirodnih materijala, barem ja to uvek preporučujem, a to su recimo lan ili viskoza ili pamuk, neki materijali koji će vam dozvoliti da dišete kada pretoplo, a naravno tu su i neke lepršave haljinice koje, ja mislim da u suštini u zavisnosti od dezena i onoga kako se vi osjećate, one mogu ipak biti uvek u trendu.
Evo, spomenuli ste i materijale. Jako je važno da odeća koju nosimo, pogotovo kada je ovako toplo i kada imamo visoke temperature, da nam bude jako prijatna i jako udobna. Koji su to svakako materijali koji se ističu i kome jednostavno preporučujete da kada kupuje nešto, obrati pažnju i na to kakav je materijal? Pa naravno, mislim da je to jedan od najvažnijih stavki kada kupujete garderobu za bilo koje doba, za bilo koje godišnje doba, ali svakako leti, eto, kao što sam rekla, ipak treba uzimati neke prirodnije materijale da bi koža mogla da diše, upija znoj i da biste se u stvari manje iznojili. Lan je, eto, uvek onako fin izbor kada se pominju ti letnji materijali. A ono što je recimo zanimljivo ove sezone je to da ukoliko imate neke boho komade od pre recimo jedne decenije, to se sada vraća u modu, pa uz to se mogu u vašem garderoberu naći i neke recimo heklane haljine ili heklane stvarčice, tako da je to jedan onako zanimljiv detalj koji će dominirati ovog leta. Marija, evo moram i da vas pitam za savjet, recimo ukoliko neko zaista voli materijale od kože, ali svakako i od Teksasa, kakva je vaša preporuka za ovo leto? Pa što se tiče kože, ja ne znam, to su možda kožni kaiševi, jer kada je jako toplo, ne znam koliko koža može baš da se uklopi u sve to. Naravno, kao neka zanimljiva suknjica za neki večernji izlazak ili recimo kao neki onaj prsluk koji je deo odela, u tom smislu se može nositi jer su ti prsluci jako popularni takođe. A što se tiče Teksasa, recimo duge Teksas suknje ili onako one Teksas suknje do gležnjeva sa šlicevima su isto jako popularne, ili Teksas bermude uz pravu kombinaciju, tako da možete i njih naravno nositi. Teksas se i dalje nosi, Teksas je uvek u modi, tako da svakako možete i to iskombinovati. Svakako, to je za sve one koji vole, jel, da ove materijale, jako lepa informacija, ali ono što bih volila još da vas pitam jeste svakako šta je to nekako na društvenim mrežama najpopularnije i verujem da vas konsultuju za savet i koja je vaša preporuka, koja su to možda najčešća pitanja, šta to eto muči pre svega, da kažem, pripadnice lepšeg pola, verujem da ima više pitanja od njih. I koja je vaša preporuka? Pa na društvenim mrežama ima raznih stvari i zavisnosti od toga koga pratite i kakav stil volite. Kod mene ja se trudim da to ne bude ništa onako baš previše u trendu, tako da ljudi mogu da kod mene vide neke kombinacije koje se nose uvek i koje uvek možete da iskombinujete u nešto. Ja sam uvek pobornik toga da je nebitno šta nosite dok god se osjećate dobro u tome što nosite i tada će se videti i vaše samopouzdanje i bit ćete opušteniji i drugačije ćete se ponašati prema ljudima oko vas. Tako da nemam nešto previše tih pitanja vezano za kombinacije, više su to neke ideje za recimo poslovne varijante, šta obući, šta iskombinovati. Ono što me najčešće pitaju su pitanja vezano za proizvode, za lepotu, za lice i slične stvari, ali eto, sve se to opet može negde provući i naći na mom profilu. Mislim da na društvenim mrežama sada naročito dominiraju one providne stvari, neki crop topovi i recimo da je previše amerikanizovano naše područje, rekla bih, i da mi se čak i ne sviđa mnogo što viđam kod naših devojaka, a što potiče iz Amerike prvenstveno, naročito ovaj trend nošenja neke teretana odeće kao svakodnevne varijante, nošenje biciklističkih i onih recimo topova koji u stvari liče na donji veš. Tako da ima mnogo stvari koje ja mislim da bi trebalo naše devojke malo pažljivije da biraju šta
će uzeti za sebe, jer je tanka linija između nečega što je seksi i nečega što je degutantno. Znači, evo, možemo da kažemo da zaista trebamo da vodimo računa kada je svakako garderoba u pitanju, bilo da je u pitanju poslovna varijanta ili možda čak svečana, neka večera u pitanju ili eto možda i odlazak u teretanu, moramo zaista da vodimo računa kako se pojavljujemo i šta ćemo nositi. I to je donekle možda čak i deo naše ličnosti, verujem da se slažete sa mnom. Pa definitivno, mislim, kada pogledamo čoveka, prvo što vidimo je njegov izgled i garderoba nam mnogo može reći o tome i mislim da u nekim trenucima na osnovu toga kako je čovek obučen možemo i doneti neki sud kako ćemo se ponašati prema toj osobi. Ali opet kažem da je najbitnije da osoba nosi ono u čemu se osjeća prijatno i u čemu će se osjećati onako najopuštenije, jer će tako njena ličnost doći do izražaja. Ali verujem i samopouzdanje. Ako nosimo ono što nam prija i ono što nam odgovara, verujem da je i samopouzdanje svakako veće. Kada su asesoari u pitanju, onda mi žene tako više volimo da imamo i neki dodatak, jel da, uz garderobu. Koja je vaša preporuka? Spomenuli ste mašnice. Šta još možemo da dodamo? Da, definitivno mašnice. Meni se čini onako malo deblje minđuše, zlatne deblje minđuše, onako kao čanki minđuše, mislim da će biti onako zanimljive i elegantne za leto. Što se tiče ostalih aksesoara, nešto nemam neku posebnu preporuku, mislim da svako treba uzeti ono što njemu prija. Naravno, sada ide sezona letnjih torbi i onako pletenih torbi koje, ja mislim da se to se vraća svakog leta i sad sve zavisi od oblika, veličine, ali definitivno pletene torbe su uvek prisutne i mogu se kombinovati uz razne kombinacije, neke koje sam već nabrojala, tako da je to ono što definitivno se treba naći, barem jedna takva torba u nečijem ormaru. Tako je, dakle da uživamo u suncu, u lepom vremenu, u veselim bojama, da se naoružamo pozitivnom energijom, da širimo osmeh i verujem da ćemo svakako biti i srećni i zadovoljni, a modu ćemo svakako pratiti i kupovati ono što nam odgovara. Marija, hvala vam na ovom uključenju, na izdvojenom vremenu, naravno i na vašim savjetima. Svakako ćemo i u našim narednim emisijama o aktuelnim temama iz sveta mode razgovarati. Hvala vam još jednom i nadam se da se ponovo čujemo. Hvala najlepše vama na pozivu i jedan veliki pozdrav za sve vaše gledaoce. Prijetno. Prijetno, Marija, hvala najlepše.